Dragi moji, zdravo, srećna 2013. godina. Nadam se da ste se noćas sjajno proveli, ali ono što vam ja garantujem jeste sjajan provod u narednih sat vremena. Naravno, to ne pričam bez razloga jer je moja gošća sa moje desne strane zaista spektakularna i sjajna. I naravno, ne bez razloga ovde danas sa nama. Ona je apsolutni rekorder po broju postavljenih pitanja u protekloj godini. Naime, Jelena Karleuša je jedina imala preko 1000 pitanja u našoj emisiji. Zdravo! Marija, srećna ti nova godina. Mi smo se već izljubile za gledaoce pre emisije. Hvala ti na ovoj lepoj najavi. Evo još uvek euforija novogodišnja traje. Jako mi je drago što sam večeras. Ja sam uvek dobroveče u tvojoj emisiji. Što sam sada kod tebe u emisiji i iskoristila bih priliku, naravno, da svim našim dragim gledaocima Pink televizije poželim stvarno od srca divnu, srećnu, zdravu, beričetnu novu 2013. godinu i da sve ono što je ružno ostave u 2012. ali da ih to učini onako boljim i kvalitetnim ljudima. Ono što ću ti se ja na samom početku zahvaliti je što si odlučila da baš ovaj prvi podeliš sa nama i provedeš sa nama umesto sa svojom porodicom, ali sa njima si bila sinoć, a danas sa svojim brojnim fanovima. Naravno, evo, ja sam inače neko ko retko nastupa za Novu godinu. Provela sam i sa Atinom, sa Nikom i sa Duškom. Bilo je prelepo u krugu porodice, uz jelku, uz poklone. Napravili smo nešto što sam ja kao devojčica možda i preskočila, jer sam jako rano počela da se bavim ovim poslom, ali zarad svoje ćerke, a i ja sam uživala u tome, napravili smo pravu novogodišnju bajku sa otvaranjem poklona, sa božanstvenom večerom, sa gledanjem televizije. Bilo je jako lepo, snežno, imamo čak i jedan lep kamin, tu smo onako upalili vatru. Bilo je stvarno, eto, predivno, a i još jedna dobra stvar kad je reč o Pink televiziji je to što ja živim na samo 100 metara odavde, tako da me ništa nije moglo sprečiti da budem sa vama. Da, bez obzira na smetove i kijamete. Ono što sam tada da pitam, veruješ li još uvijek u Deda Mraza? Pa, ja smatram da je Deda Mraz možda ima taj oblik kao stariji čika sa bradom i tako dalje. U stvari Deda Mraz predstavlja neke lepe uspomene, neka lepa osjećanja, predstavlja uspomene na detinjstvo, uspomene na okupljenje porodice, na otvaranje poklona i u tom smislu ja stvarno verujem u Deda Mraza i ove godine, u stvari u ovoj novogodišnjoj noći, Deda Mraz je bio moj suprug. Da li smiješ da nam otkriješ šta ti je kupio? Pa, ja sam osoba koja više voli da daje nego da prima poklon. Meni je najjednako neprijatnije kad moram da uzmem i da kažem hvala, čak i ako mi se ne sviđa taj poklon, pa onda ide ta gluma. Duško je čovek koji je tehnički onako vrlo je praktičan i zna da ja volim ove, možda će zvučiti kao reklame, Apple-ove uređaje i sve to, sve što nemam iz Tehnomanijak. Tehnomanijak, da, tako da dobila sam nešto iz te kolekcije, a pošto imam i 2 ćerke koje su na mamu, dobile su i one. I one su igračkice. Tako da smo u fazonu iPad minija. Super. Ono što je zasigurno jeste da je 2012. godinu obeležio tvoj album sa kojeg je bukvalno svaka pesma postajala hit. Čime se malo koji pevač u posljednjih, slobodno mogu reći, više godina može pohvaliti s obzirom na hiperprodukciju i na zatrpanost brojnim pesmama razne kvaliteta. Pa tačno, evo, ja moram da kažem da u komunikaciji sa mojim kolegama baš velika je hiperprodukcija u ovom našem poslu, kvalitet je opao, više se ne snimaju pravi veliki hitovi, sve je to nekako instant, sve nekako kratko traje. Moram da kritikujem i kolege koji se više i ne trude koliko su se trudili, ne snimaju spotove, ne čine sve da taj album traje, ajde tako da kažem. Ja sam neko ko snima albume na 3-4 godine, evo ovo je izašao posle 4 godine i mislim da je bilo logično da bude i tako tiražan i tako uspešan i zato što smo ga jako dugo i radili. Nismo ono navrat na nos samo da smrdrljamo. Ja sam inače osoba koja nema kiks.
u karijeri. Ja imam 10 studijskih albuma i svaki je bio bolji od prethodnog. Nijedan nije bio lošiji, manje kvalitetan ili manje tiražan. Tako da publika zna da prepozna prvenstveno kvalitet. Ja se uvek hvalim produkcijom mojih albuma koja je stvarno vrhunska i nešto sa čime mi možemo da se pohvalimo i u svijetu. Ono što ja znam je da ti ne miruješ i da si ti već sada u studiju. Naravno, ja sam neko ko će verovatno da se smiri za nekoliko godina kad bude bio kraj, eto, ajde tako da kažem. Kad budem umrla, naspavaću se i odmorit ću se. Do tada za mene jednostavno karmički nema mira, nema odmora, nema sna. Takva sam po temperamentu, a takav je i moj posao. Ja čak i kada spavam, probudim se umornije nego što sam legla, zato što sam u 1000 nekih misli, planova, razmišljenja i prosto ne odmaram se. Insomnija prava kod mene, da. Nedavno sam na Twitteru pročitala da i ti patiš od insomnije. Da, pratim te i na Twitteru. Tako da, evo, ajde da kažemo da ulazimo u novu godinu. Ajde da kažemo da je ovaj 10. album bio jedna ozbiljna uvertira za nešto što će se desiti u junu mesecu, a to je moj koncert u Beogradu. Uskoro ćemo izbaciti novi spot, pa novi singl. Desio se show program za Pink televiziju. Desit će se još mnogo stvari koje će prosto biti jedan uvod, jedan pravi, dobri marketing za nešto što će stvarno biti pravi spektakl. 10-godišnja karijera iza tebe, gomili. Sad će već 18 godina karijere, ali hvala ti što si... 10 albuma, jel? 10 albuma, ali evo, skoro 18 godina karijere, ja sam neko ko, evo, već ozbiljno dugo traje. Sjajna uvertira, zato da te pitam, odakle ti snage više? To mene svi sve češće pitaju. Ja mislim da, čini mi se da ljudima fali energije, da su ljudi generalno umorni od svojih poslova, od obaveza, od života. I onda, kada nemaju to u sebi, prosto su zadivljeni što u meni vide posle toliko godina da neko ima istu takvu energiju i još pojačavanje tempa i tako dalje. Pa evo, ja sam odlučila sam da se borim bukvalno protiv svih i protiv svega što je logičnog, makoliko bilo teško biti Jelena Karleuša u Srbiji, makoliko sam sputavana, nekada je omalovažavana, neshvaćena. Ja imam pravu armiju fanova koji mi prosto ne daju da posustanem, da ukočim, da mi ti neki možda ružni komentari, ljudi koji nemaju energije, koji ne gledaju pozitivno na život, koji žele da drugi ne budu srećni i uspešni zato što oni nisu uspešni i srećni. Sve je to nešto što prosto ja kao javna ličnost i kao žena i kao majka moram da onako trpim i da se borim sa time, ali ima mnogo, ako stavimo sve na vagu, ima mnogo onih dobrih stvari u odnosu na one loše i zato prosto nemam razloga da nešto sad preterano posustajem, zato što sve mi dobro ide. Dobar album, fenomenalan tiraž, armija fanova, pripremam koncert, bavim se onim čime najviše volim, to je muzika. Muzika je divna profesija, nikom ne činim zlo, ne pomišljam zlo, pevam, igram i želim, moj posao je da zabavim ljude. Posmatrajući te na prvi pogled, mnogi bi rekli da imaš čelični štit ispred sebe. Onako kako te ja privatno znam da si mnogo emotivna, čisto i ranjiva. Kako se izboriš na kraju sa svim tim negativnim energijama koje ti se šalju? Kako anuliraš to i opet uspeš da promeniš u pozitivnu energiju koja te gura napred? Pa, naučila sam u ovom poslu da i u mom životu, kao što sam rekla, ja sebe već posmatram kao jednu pojavu na našoj estradnoj sceni, totalno različito od mene privatno. Postoji Jelena Karleuša, javna ličnost koju sada vi, dragi gledalci, vidite ispred malih ekrana. Naučila sam sebe da budem racionalna i da kažem, kada se dese neke loše stvari, kada se dese neke možda loše komentari, loše ljudi, ja samo kažem
pogledam ko je rekao, šta je taj neko postigao u životu, učinio, da li je bolji, uspešniji od mene i onda shvatim da nema puno razloga da se ja sam nešto preterano nervirana zbog toga. Ali ti se dešava ono tipično ženski da otplačeš? Ja sam osoba koja plače uglavnom od besa. Da, u besu mi krenu suze, ali naučila sam, ja jesam jako emotivna i osetljiva i ranjiva, ali moj posao nije da pokazujem moje slabosti. Moj posao nije da ja, kao Kalimeno govorim, ovo je nepravde, a ovo je nepravde, trpim jako puno nepravde, spoticanja, raznih vrsta blokiranja, zabrana i tako dalje. Bez obzira što se ja bavim samo pevanjem i muzikom, ja niti sam u politici, niti sam državni neprijatelj, ali imam, ja sam često znam da kažem da sam ja ujedinitelj svih mojih neprijatelja i oni trebaju da budu meni zahvalni pošto se oni međusobno ovako druže i jedino glavna tema sam im ja, tako da evo primit ću njihovu zahvalnost, znam da se družite i znam da me mnogo volite, ali sa druge strane samo treba staviti onako na tas uspeh, šta sam postigla, koliko godina trajem, dokle sam dogurala i privatno i poslovno, imam divnu porodicu, imam 2 divne ćerke, 18-godišnju karijeru, 10 albuma, imam divne planove. Dobro, evo ovde stižu... Zašto bih se ja bavila negativnim stvarima stalno i jako ih puno ima. Ja mislim da sam ja u Srbiji, na Balkanu, najnapadanija javna ličnost, najkritikovanija. Nedavno si pisala, čini mi se da sam pročitala negde, da si najomraženija ličnost po nekim statistikama. Posle koga, ne mogu sada da se setim. Pa ne znam, verovatno Hitlera, ali ne znam, u svakom slučaju, ne znam, nisam to sigurno ja napisala, zato što sam ja za moje fanove najomiljenija. Najomiljenija. Dobro, evo ovde stiže dosta pohvala, evo Michelle Fox kaže, molim te pročitaj, želim da prvo čestitam Jelici Novu godinu. Sve najbolje, da ostane puno tako divna i uspešna kao i do sada, da se ne obazire na glupe komentare i još glupljih malograđana. Volim je puno, najbolje. Pitanje za nju, kada možemo da očekujemo novi spot ili single eventualno, veliki kiss za obe. Hvala lepo, hvala lepo. Sve uskoro. Moji fanovi znaju da se ja borim za njih i da ja mnogo radim, uložem mnogo truda da bi njima stalno pružila nešto novo. Mario Jurinić čestita Novu godinu u cijeloj režiji i najveći div Jeleni Karleuši. Koje pesme sa novog albuma planiraš da izvedeš na engleskom? Pozdrav iz Hrvatske. Hvala lepo, evo čestitam i ja Novu godinu. U planu je, trebalo je da se desi, malo kasnimo da se So uradi na engleskom jeziku, to ćemo uraditi. So je pesma koja je stvarno po svim parametrima pesma koja zaslužuje da bude i svetski hit, ako ne barem evropski. Ima još par pesama koje sam ja, na primjer, još te volim od mojih starih kompozicija koja bi bila fenomenalna na engleskom jeziku. Sjajno, evo i što takođe pitaju, Saša Mratić pozdravlja tebe i kaže da li planiraš CD ili singla, ali na engleskom jeziku za inostrano tržište, a mnogi kažu da si, evo bilo je i drugih komentara, da bi mnogo više postigla da si u inostranstvu. Da li je to tačno? Pa mnogo bi me više cijenili, imala bih manje problema, ajde tako da kažem, manje bi me spoticali, više bi cijenili sav moj kvalitet koji ja posjedujem. Ovde su svi moji kvaliteti nekvaliteti. I obrnuto, ovde su nekvalitetni ljudi na ceni i nekvalitet se ceni, a ljudi koji su, samim tim što sam drugačija, ovde je to nekvalitet, a negde se plaća suvim zlatom. U svakom slučaju ne smatram da treba da bežim iz svoje zemlje i da se tako lako predajem. To bi možda neki želeli, ali neću im pružiti tu satisfakciju. Guraću sve dok me svi i apsolutno svi ne budu voljeli. Dobro. Evo, Saša Đorđević, srećna Nova godina, veliki poljubac. Izvini što te prekidam, a i tekako nemojte da sumnjate da ljudi, stranci iz mnogih zemalja i tekako znaju za mene.
Ja imam mnogo fanova stranaca i tako dalje, od Amerike pa do stvarno Azije. Sjajno. Saša Đorđević čestita Novu godinu, poljubac za Karleušu, ima album Decenije. Jedva čekam novi singl, koncert na Ušću. Hvala lepo. Natka Lutovac kaže, nemam šta da je pitam od Zarona, jer je ona za mene Lujka, a vama je srećna Nova godina pa i njoj mnogo je volim. Ovo je bilo u pozitivnom smislu. Pa dobro, i da nije bilo pozitivno. Za mnoge ljude ja sam možda pre nešto što ne mogu da akceptiraju, da možda da svare, ali moj posao nije da budem ista kao i svi drugi, moj posao nije da budem obična i pod navodnicima normalna, moj posao je da budem drugačija. Dobro. Čim to ljudi shvate, nećemo imati problem. Svi će biti veseli. Hajde da zapevamo danas i pretpostavljam da tvoji fanovi sa nestrpljenjem čekaju da vide šta si to uslovno rečeno obukla. Uslovno, sigurno. Pa i ovo se zove, evo ja sam učinila da pored ove jelke stvarno ne skrećem preterano pažnju. Da, verujem da će gledati u jelku. Izvoli i da čujemo Tihog ubicu, pa se vraćamo na zanimljiva pitanja. Hvala lepo.
Dragi moji, evo nastavljamo razgovor u prazničnom raspoloženju. Sa nama je Jelena Karleuša, za one koji nisu nas pratili od početka. Jelena, kada napravimo osvrt na 2012. godinu, po čemu ćeš i pamtiti osim po sjajnom albumu? Po fenomenalnim nastupima, koncertima širom Evrope i sveta, kako i u regionu, po albumu, po novim spotovima, možda najbitnije po neverovatnoj podršci i ljubavi koju mi pružaju moji fanovi. Stvarno, doživjela sam da u ovoj godini onako i profesionalno i privatno budem baš na onom mestu gde sam ja želela da budem. Da imaš gumicu, šta bi izbrisala? Pa kao i svaki normalan čovek, ja imam probleme. Neverovatno je to što ja privatno sam jako srećna, ispunjena žena, imam divnog supruga, divne ćerke. Moji jedini problemi su u stvari vezani za moj posao i za te neke nemile situacije, kao što smo već pričali, ali eto, stvarno je praznična atmosfera da ja sada pričam o lošim ljudima, o nekim hajkama, napadima na mene, uvredama kojima sam ja jako puno izložena. Naprimjer, volela bih da me neko zaštiti od toga. Kad bi postojala neka gumica da ja samo sebe onako zaštitim i da izbrišem sve te loše stvari, eto, ja bih volela to, ali možda se desi nešto pa Srbija postane ozbiljna pravna država gde ne može svako sebi da da pravo da vređe, da omalovažava, tako. Mislim, svako ima pravo za kritiku. Ja sam javna ličnost, naravno, i podložna sam kritici, ali svako može da kaže šta misli, ali u okviru svoje četiri zida, svog doma i tako dalje. Možeš da me voliš, možeš da me ne voliš, možeš da kupiš moj album ili da ne, ali ne smeš prosto da vređaš. Sa druge strane, u našoj državi, na našoj javnoj sceni je mnogo ljudi bez profesije, bez lika, bez imena i prezimena, koji prave svojih 5 minuta slave upravo bukvalno pljujući mene, moje ime i sve što ja radim. Eto, voljela bih takve stvari da ne postoje. Da ne postoje. Dobro, s obzirom na to da si nekoliko puta bila gost u našoj emisiji, a to sam pitala i svoje goste ovih dana, po čemu ti je ostalo upamćeno gostovanje u Točno u podne? Šta ti je bilo najsimpatičnije, a šta ti se, Boga me, nije dopalo? Prvo, ja ne dolazim tamo gde mi se ne dopada. Ja sam dovoljno napravila sebe, izgradila i svoje ime i karijeru da ja mogu da biram gde ću se pojaviti. Ja se generalno ne pojavljam često na televiziji, ako tebe, evo već treći put, što govori da mi se sve dopada, da mi je prijatno, da si ti jako prijatna i imaš lepu energiju. Tamo gde mi se ne dopada, mene videti nećeš. Ajde sad da pređemo na ovaj bolji deo. Šta mi se dopada? Dopada mi se kontakt sa fanovima, to što kamera sve vreme snima ova tvoja pitanja i što gledaoci mogu da vide koliko ima fanova, koliko ima interesovanja kad se ja pojavim, koliko pitanja dođe i tako dalje i koliko ima divnih pitanja. Tako, baš malo se desi da ima nekih negativnih stvari, tako da što su... Čak si im prošli put rekla čitajte negativno. Rekla sam čitaj negativno da ne ispadne, ali sa druge strane jako sam ponosna što ima toliko mojih fanova da oni koji su onako puni neke mržnje i negativne energije ne mogu da stignu na red. Da, zato se danas nećemo baviti tim ružnim stvarima. Danas ćemo, nije red da budemo provokativne, hvala Bogu, možda da dođeš kad god hoćeš, dovoljno je haljina. A ono što bih te sada pitala, evo ovako, pozdravljaju te, Nina Stanović te pita kada ćeš doći u Negotin, znaš li, baš je nešto sad u planu? Ja sam uvek tamo gde me pozovu i družim se sa mojim fanovima, ja imam veliku sreću, a to je što gde god odem, pogotovo evo sa ovim najnovijim albumom, bukvalno
bukvalno obaramo rekorde posete i uvek moram da dođemo opet. Evo, također Željana Simović pita Jelenu da li planiraš da opet posetiš Obrenovac, diskoteka Level. Tamo si već bila, Tamo tako? sam već bila, tamo je bila opšta ludnica, naravno. Selma Dupljak i Jeca Šišmanović te pitaju slično pitanje. Da li Jelena Karleuša planira još dece uskoro i koliko dece želi da ima? Pozdrav svima i srećna 2013. godina, a pitanje je da li bi volila da se tvoj ćerka bavi muzikom? Naravno. Pa sad plašim se da ne zvučim kao one majke koje žele svoju decu da imaju bolesne ambicije. Bolesne ambicije za majke, ali pogotovo kod Atine se vidi da će biti javna ličnost. Ona je prosto predodređena za to. Ja niti ću je forsirati, pustit ću naravno i Atinu i Niku da same nađu svoj put, ali ću u svakom slučaju mojim ćerkama biti veliki oslonac, vetar u leđa i čime god želele da se bave, ja ću biti tu da pomognem. I smatram da svaki roditelj treba da ima ulogu da da krila, nikako da sputava snove svoje dece. Jer kao što je moja majka verovala u mene, nije mi lomila krila i stala iza mene kad sam ja počinjala, nisam imala ni 16 godina, to je jako retko. Ona je i pokazatelj da se dečiji snovi, tinejdžerski snovi i te kako mogu ostvariti uz podršku, s puno ljubavi. I kanalisanje, bravo roditelja. Evo ovako, Selma Ema pita da li može da joj čestitaš rođendan. Kaže da si jedina žena koja zna šta želi u životu. I pita da li će nekada biti taj duet koji je najavljen odavno sa Dadom Polumentom? Čestitam naravno rođendan, pa smatram da ima mnogo žena koje znaju šta žele, samo im je realizacija loša. Ja sam samo neko ko se jako puno bori za ostvarenje sopstvenih ciljeva, što ovako u novoj godini želim svim ženama da budu borci, da budu samostalne, da budu samouverene, da znaju da ne postoji ružna žena, da su sve žene lepe i da je ovo u stvari svet žena, samo što mi to uopšte ne shvatamo i da je cilj uvek tu negde na dohvat ruke, sve ide iz glave. Eto, to je moja želja svim ženama u 2013. godini, da budu borci, da budu samostalne. Što se dueta tiče, ja sam na ovom albumu već imala 2 kolaboracije sa jednim hip-hoperom i sa DJ-om, a za dalje ćemo vidjeti. Dobro, bilo je dosta pitanja raznoraznih apropo koncerta na Ušću. Dobro. Kako planiraš, šta planiraš? Šta je sledeći? Da, ja sam ti jednom davno napisala šta si sada smislila. Tvoja emisija je u stvari prva emisija u nizu svega što ću ja učiniti, pošto je ovo prva ovogodišnja emisija. Evo, sa tvojom emisijom ja u stvari krećem sa marketinškom kampanjom svega toga. Pa evo ovako, ja smatram... Udahni duboko i počne. Srećna nova godina i evo ovako. Ajde. Prvo, to će biti, svi su videli, evo dok pričamo, gledalci mogu da vide segmente sa prethodnog koncerta u areni. Moj koncert, karte za moj koncert u areni su bile jako skupe, da bi se jedan takav show, spektakl produkcijski mnogo skup isplatio. Sada ćemo ići na onu varijantu koju svi rade kada je reč o Ušću, znači vrlo pristupačna cena karte. Ne znam, svi koji su radili na Ušću, cena karte nije bila veća od 300-400 dinara. Dobro. Tako da ćemo ići na tu masu. Ići ćemo na scenu koja će imati svoju funkciju. Neću praviti veliku scenu samo da bi ja stajala i pevala tu bez ikakve funkcije. To će biti pravi muzičko-scenski spektakl sa velikim hitovima, pevajući moje strane hitove, sa kostimima, sa koreografijama, sa mnoštvom igrača, sa specijalnim efektima. Mislim sad ja da krenem da otkrivam, malo je onako, nije pametno, ali u svakom slučaju želim da dovedem svet u Srbiju i da pokažem da Srbija itekako može produkcijski da
parira velikim svetskim zvezdama. Desio se nedavno koncert Jennifer Lopez koja mnogi su mi kritikovali zbog toga, ali to je prosto činjenica da je u produkcijskom nekom smislu ona bila jedno 10 koraka iza onoga što smo mi pre 2 godine uradili. Tako da možemo. Nego mi cenimo i poštujemo sve što je tuđe, a napadamo sve što je Jelena Karleuša, ali to mene neće usporiti, nego naprotiv iz inata. Iz jednog stravičnog inata, uz mnogo truda, mnogo talenta, mnogo ljubavi i uz podršku ogromnog broja mojih fanova napravit ćemo to da stvarno pokažemo da svet nije ništa drugo nego ona druga tačka na mapi i da smo mi u stvari sve. Dobro, ono što mene zanima, Arena je sama po sebi i tekako zahvalna za mnoge scensko-tehničke detalje i efekte. Koliko to može da se isprati na ušću? Jako teško, to je opet, kada bi ljudi znali koliko je bilo sve tehnički jako teško izvodljivo ono što smo uradili Areni, tek bi onda shvatili koliko je ogroman zalogaj koncert na otvorenom, tu je sad postoji problem i kiše i tako dalje. Jedino čega se ja ne plašim i ono za šta ja ne brinem i ponovit ću, ne brinem, to je za broj ljudi na ušću. Dobro. Hajde da nastavimo sa pitanjima, da ih ne postavljamo. Darko Petrović kaže, pozdrav za Jelenu, pitanje slikanje za Playboy, da ili ne? Pa ne mora to da bude Playboy. Ja smatram da je... Znači, gledaj, očekuj da si pozvala u naredna 2 sata. Ne, meni je Playboy super stvar. Smatram da je nago žensko telo, uopšte u umetnosti akt, je za mene vrhunac umetničkog izražavanja, a nago žensko telo je vrhunac umetnosti po meni i neke vizualne savršenosti. Nema ničeg lepšeg od lepo, ukusno uslikanog ženskog tela, tako da ja bih voljela, naravno, ako to bude nešto baš onako u jednoj umetničkoj formi. Niti sam malograđanka, bez obzira što ima mnogo malograđana u Srbiji, niti me interesuje šta malograđani misle, niti sam stidljiva, a hvala Bogu imam lepo telo, tako da... Dobro, još malo Zašto da ne? Još malo da se vratimo prazničnim temama. Noćas u ponoć, zapravo sinoć u ponoć, šta si poželjela? Poželjela sam da mi deca, i to mi je jedino bitno u životu, da mi deca budu zdrava, da moj brak sa Duškom i dalje ima ovoliko strasti, ovoliko ljubavi, ovoliko pažnje kao što ima sada. Da ta ljubav, imamo tu sreću da evo 6,5 godina smo zajedno, ta strast ne bledi, da mi porodica bude zdrava, to mi je toliko bitno. Sebi bukvalno ništa poželjela nisam, ali bih voljela da imam snage da u ovoj godini ostvarim sve što sam zacrtala i stvarno ja sam lav koji, u stvari jedna lavica koja i kada je najteže nikada nije pomislila na odustajanje i na posustajanje, tako da makoliko teško bilo, ja bih voljela da mi ova godina olakša, da ne moram puno da se borim, ali znajući moju lošu karmu da ja moram da se borim sa svima, ja ću to učiniti lavovski. Dobro, sledeće nedelje je Božić, zatim i Srpska Nova godina. Ono što pretpostavljam zanima ove malo starije gledalice, kakva si domaćica i da li si možda spremila ti nešto za prazničnu trpezu? Ja moram da kažem da ja sve znam da skuvam, ali ja nisam neko ko ima strpljenja i nerava i niti ulazi preterano u kuhinju. Kod mene u kući se jako specifično hranimo, moram da objasnim i zašto. Zato što mora da bude specijalna vrsta ishrane, zato što moja mlađa ćerka je alergična na gluten i kazein. I bukvalno kazein je protein iz mleka, znači ništa mlečno. Gluten je, ne znam, da se nalazi od pšenice pa nadalje, znači
jako komplikovano, da bi detetu, ona je jako mala, 3 godine, da bi pomogli u tome, mi bukvalno se hranimo identično kao i ona, tako da nema tu puno kunja. Olakšavajuća okolnost je to što mi generalno uvek slavimo Novu godinu, obeležimo Božić čisto zbog tradicije, ali nismo sad neki vernici, mislim nismo vernici uopšte, tako da, ali jako cenimo, poštujemo, obeležimo u nekom prigodnom večerom ručku, ali sad ja nešto da kuvam stvarno. Dobro. Jelena, gotovo sat vremena je prošlo u našem ćaskanju. Ono što bih ja zamolila je da nam kažeš planove osim ovog koncerta za 2013. godinu, da se odjavimo uz tvoju pesmu, naravno, i da ti poželiš srećnu Novu godinu tvojim fanovima i gledalcima emisije Tačno podne. Pa moji planovi su uvek skromni, onakvi kakva sam i ja, jedna skromna ženica, ovako. Moja želja je, onako plana, u stvari, i za ovu godinu je da osvojim čitavu planetu. Eto, to neka bude i moja novogodišnja želja, pošto je do sada nisam imala. A ako se to ne desi, ja ću u svakom slučaju raditi na tome. I sledeći, one tamo godine. Naravno, taj koncert da bude nešto što će svima nama pričiniti veliko zadovoljstvo, publici jedan spektakl, a meni i jedan ozbiljan uspeh u karijeri. Nešto bliže u januaru? Neki veliki nastup? Pa imaću jedan veliki koncert uskoro. Evo ja gledam mog PR-a koji će mi reći kada je koncert u Beču. 26. januara, evo, apropo onoga što su pisali da sam imala 15 karata u Beču, zbog ogromnog interesovanja. Ja ponavljam koncert u januaru, 26. januara, Lugner City, to je najveća sala u Beču. I jedno čekam tih 15 ljudi da dođe, da se opet družimo. Da, možda bude i 16 posle svoje emisije. Pa ne, to je kao privatna žurka, mislim. Ja ne naplaćujem u stvari. Boga mi, to je 15 privilegovanih. Da, to je baš onako VIP party. Svim, prvenstveno tebi želim da i dalje vodiš ovu divnu emisiju, da budeš takva kakva jesi. I volela bih da se ostvariš, moja želja je da se ostvariš kao majka. Hvala. Jer smatram da bi bila divna majka, ali smatram i da ima vremena za to, da ne treba da žuriš, da budeš srećna, nasmejana, voljena. Znam da si voljena, mažena i pažena, tako da sve ide kako treba. Svim gledaocima Pink televizije bih od srca poželela srećnu novu 2013. godinu. Prvenstveno da budete zdravi, da budete borci, da ne posustajete pred preprekama i da znate da je život samo jedan, da ga živite punim plućima. Ova godina nek bude vaša.
Tako, mislim, svako ima pravo za kritiku. Ja sam javna ličnost, naravno, i podložna sam kritici, ali svako može da kaže šta misli, ali u okviru svoje 4 zida, svog doma i tako dalje. Možeš da me voliš, možeš da me ne voliš, možeš da kupiš moj album ili da ne, ali ne smeš prosto da vređaš. Sa druge strane, u našoj državi, na našoj javnoj sceni je mnogo ljudi bez profesije, bez lika, bez imena i prezimena, koji prave svojih 5 minuta slave upravo bukvalno pljujući mene, moje ime i sve što ja radim. Eto, voljela bih takve stvari da ne postoje. Da ne postoje. Dobro, s obzirom na to da si nekoliko puta bila gost u našoj emisiji, a to sam pitala i svoje goste ovih dana, po čemu ti je ostalo upamćeno gostovanje u Tačno u podne? Šta ti je bilo najsimpatičnije, a šta ti se, Boga me, nije dopalo? Prvo, ja ne dolazim tamo gde mi se ne dopada. Ja sam dovoljno napravila sebe, izgradila i svoje ime i karijeru da ja mogu da biram gde ću se pojaviti. Ja se generalno ne pojavljam često na televiziji, ako tebe, evo već 3. put, što govori da mi se sve dopada, da mi je prijatno, da si ti jako prijatna i imaš lepu energiju. Tamo gde mi se ne dopada, mene videti nećeš. Ajde sad da pređemo na ovaj bolji deo. Šta mi se dopada? Dopada mi se kontakt sa fanovima, to što kamera sve vreme snima ova tvoja pitanja i što gledaoci mogu da vide koliko ima fanova, koliko ima interesovanja kad se ja pojavim, koliko pitanja dođe i tako dalje i koliko ima divnih pitanja. Tako, baš malo se desi da ima nekih negativnih stvari, tako da što su... Čak si im prošli put rekla čitaj ta negativna. Rekla sam čitaj negativna da ne ispadne, ali sa druge strane jako sam ponosna što ima toliko mojih fanova da oni koji su onako puni neke mržnje i negativne energije ne mogu da stignu na red. Da, zato se danas nećemo baviti tim ružnim stvarima. Danas ćemo, nije red da budemo provokativne, hvala Bogu, možeš da uđeš kad god hoćeš, dovoljno je haljina. A ono što bih te sada pitala, evo ovako, pozdravljaju te Nina Stanojević, te pita kada ćeš doći u Negotin, znaš li, baš je nešto sad u planu? Ja sam uvek tamo gde me pozovu i družim se sa mojim fanovima. Ja imam veliku sreću, a to je što gde god odem, pogotovo evo sa ovim najnovijim albumom, bukvalno obaramo rekorde posete i uvek moram da dođemo opet. Evo, također Željana Simović pita Jelenu da li planiraš da opet posetiš Obrenovac, diskoteka Level. Tamo si već bila, tako? Tamo sam već bila, tamo je bila opšta ludnica, naravno. Selma Dupljak i Jeca Šišmanović te pitaju slično pitanje. Da li Jelena Krleuša planira još dece uskoro i koliko dece želi da ima?
Pozdrav svima i srećna 2013. godina, a pitanje je da li bi volila da se tvoj ćerka bavi muzikom? Naravno, naravno. Pa sad plašim se da ne zvučim kao one majke koje žele svoju decu da imaju bolesne ambicije za majke, ali pogotovo kod Atine se vidi da će biti javna ličnost. Ona je prosto predodređena za to. Ja niti ću je forsirati, pustit ću naravno i Atinu i Niku da same nađu svoj put, ali ću u svakom slučaju mojim ćerkama biti veliki oslonac, vetar u leđa i čime god želele da se bave, ja ću biti tu da pomognem. I smatram da svaki roditelj treba da ima ulogu da da krila, nikako da sputava snove svoje dece, jer kao što je moja majka verovala u mene, nije mi lomila krila i stala iza mene kad sam ja počinjala, nisam imala ni 16 godina, to je jako retko. Ona je i pokazatelj da se dečiji snovi, tinejdžerski snovi i te kako mogu ostvariti uz podršku, uz puno ljubavi. I kanalisanje, bravo, roditelja. Evo ovako, Selma Ema pita da li može da joj čestitaš rođendan. Kaže da si jedina žena koja zna šta želi u životu. I pita da li će nekada biti taj duet koji je najavljen odavno sa Dadom Polumentom. Čestitam naravno rođendan, pa smatram da ima mnogo žena koje znaju šta žele, samo im je realizacija loša. Ja sam samo neko ko se jako puno bori za ostvarenje sopstvenih ciljeva, što ovako u novoj godini želim svim ženama da budu borci, da budu samostalne, da budu samouverene, da znaju da ne postoji ružna žena, da su sve žene lepe i da je ovo u stvari svet žena, samo što mi to uopšte ne shvatamo i da je cilj uvek tu negde na dohvat ruke, sve ide iz glave. Eto, to je moja želja svim ženama u 2013. godini, da budu borci, da budu samostalne. Što se dueta tiče, ja sam na ovom albumu već imala 2 kolaboracije sa jednim hip-hoperom i sa DJ-om, a za dalje ćemo vidjeti. Dobro, bilo je dosta pitanja raznoraznih apropo koncerta na Ušću. Dobro. Kako planiraš, šta planiraš? Šta je sledeći? Da, ja sam ti jednom davno napisala šta si sada smislila. Tvoja emisija je u stvari prva emisija u nizu svega što ću ja učiniti, pošto je ovo prva ovogodišnja emisija. Evo, sa tvojom emisijom ja u stvari krećem sa marketinškom kampanjom svega toga. Pa evo ovako, ja smatram... Udahni duboko i počne. Srećna nova godina i evo ovako. Ajde. Prvo, to će biti, svi su videli, evo dok pričamo, gledalci mogu da vide segmente sa prethodnog koncerta u areni. Moj koncert, karte za moj koncert u areni su bile jako skupe, da bi se jedan takav show, spektakl produkcijski mnogo skup isplatio. Sada ćemo ići na onu varijantu koju svi rade kada je reč o Ušću, znači vrlo pristupačna cena karte. Ne znam, svi koji su radili na Ušću, cena karte nije bila veća od 300-400 dinara. Dobro. Tako da ćemo ići na tu masu. Ići ćemo na scenu koja će imati svoju funkciju. Neću praviti veliku scenu samo da bi ja stajala i pevala tu bez ikakve funkcije. To će biti pravi muzičko-scenski spektakl sa velikim hitovim pevaćim s moje strane. A i tekako nemojte da sumnjate da ljudi, stranci iz mnogih zemalja i tekako znaju za mene. Ja imam mnogo fanova stranaca i tako dalje, od Amerike pa do stvarno Azije. Sjajno. Saša Đorđević čestita Novu godinu, poljubac za Karleušu, ima album Decenije. Ja čekam novi singl, koncert na Ušću. Hvala lepo. Natka Lutovac kaže, nemam šta da je pitam od Zarona, jer je ona za mene Lujka, a vama srećna Nova godina pa i njoj mnogo je volim. Ovo je bilo u pozitivnom smislu. Pa dobro, i da nije bilo pozitivno. Za mnoge ljude ja sam možda pre nešto što ne mogu da akceptiraju i da možda da svare, ali moj posao nije da budem ista kao i svi drugi, moj posao nije da budem obična i pod navodnicima normalna, moj posao je da budem drugačija. Čim to ljudi shvate, nećemo imati problem. Svi će biti veseli. Hajde da zapevamo danas i pretpostavljam da tvoji fanovi sa nestrpljenjem čekaju da vide šta si to uslovno rečeno obukla.
Uslovno sigurno, da. Sigurno. Pa i ovo se zove, evo ja sam učinila da pored ove jelke stvarno ne skrećem preterano pažnju. Da, verujem da će gledati u jelku. Izvoli i da čujemo Tihog ubicu, pa se vraćamo na zanimljiva pitanja. Hvala lepo. Dragi moji, evo nastavljamo razgovor u prazničnom raspoloženju. Sa nama je Jelena Karleuša, za one koji nisu nas pratili od početka. Jelena, kada napravimo osvrt na 2012. godinu, po čemu ćeš i pamtiti osim po sjajnom albumu? Po fenomenalnim nastupima, koncertima širom Evrope i sveta, kako i u regionu, po albumu, po novim spotovima, možda najbitnije po neverovatnoj podršci i ljubavi koju mi pružaju moji fanovi. Stvarno, doživjela sam da u ovoj godini onako i profesionalno i privatno budem
baš na onom mestu gde sam ja želela da budem. Da imaš gumicu, šta bi izbrisala? Pa kao i svaki normalan čovek, ja imam probleme. Neverovatno je to što ja privatno sam jako srećna, ispunjena žena, imam divnog supruga, divne ćerke. Moji jedini problemi su u stvari vezani za moj posao i za te neke nemile situacije, kao što smo već pričali, ali eto, stvarno je praznična atmosfera da ja sada pričam o lošim ljudima, o nekim hajkama, napadima na mene, uvredama kojima sam ja jako puno izložena. Naprimer, volela bih da me neko zaštiti od toga. Kad bi postojala neka glumica da ja samu sebe onako zaštitim i da izbrišem sve te loše stvari, eto, ja bih volela to, ali možda se desi nešto pa Srbija postane ozbiljna pravna država gde ne može svako sebi da da pravo da vređe, da omalovažava, da sa kostimima, sa koreografijama, sa mnoštvom igrača, sa specijalnim efektima. Mislim sad ja da krenem da otkrivam, malo je onako, nije pametno, ali u svakom slučaju želim da dovedem svet u Srbiju i da pokažem da Srbija itekako može produkcijski da parira velike svetske zvezdama. Desio se nedavno koncert Jennifer Lopez koja mnogi su mi kritikovali zbog toga, ali to je prosto činjenica da je u produkcijskom nekom smislu ona bila jedno 10 koraka iza onoga što smo mi pre 2 godine uradili. Tako da možemo. Nego mi cenimo i poštujemo sve što je tuđe, a napadamo sve što je Jelena Karleuša, ali to mene neće usporiti, nego naprotiv iz inata. Iz jednog stravičnog inata, uz mnogo truda, mnogo talenta, mnogo ljubavi, uz podršku ogromnog broja mojih fanova, napravit ćemo to da stvarno pokažemo da svet nije ništa drugo nego ona druga tačka na mapi i da smo mi u stvari svet. Dobro, ono što mene zanima, Arena je sama po sebi itekako zahvalna za mnoge scensko-tehničke detalje i efekte. Koliko to može da se isprati na ušću? Jako teško, to je opet, kada bi ljudi znali koliko je bilo sve tehnički jako teško izvodljivo ono što smo uradili Areni, tek bi onda shvatili koliko je ogroman zalogaj koncert na otvorenom, tu je sad postoji problem i kiše i tako dalje. Jedino čega se ja ne plašim i ono za što ja ne brinem i ponovit ću, ne brinem, to je za broj ljudi na ušću. Dobro. Hajde da nastavimo sa pitanjima, da ih ne postavljamo. Darko Petrović kaže, pozdrav za Jelenu, pitanje slikanje za Playboy, da ili ne? Pa ne mora to da bude Playboy. Ja smatram da je... Znači, gledaj, očekuj da si pozvala u naredna 2 sata. Ne, meni je Playboy super stvar. Smatram da je nago žensko telo, uopšte u umetnosti akt, je za mene vrhunac umetničkog izražavanja, a nago žensko telo je vrhunac umetnosti, po meni, i neke vizualne savršenosti. Nema ničeg lepšeg od lepo, ukusno uslikanog ženskog tela, tako da ja bih voljela, naravno, ako to bude nešto baš onako u jednoj umetničkoj formi. Niti sam malograđanka, bez obzira što ima mnogo malograđana u Srbiji, niti me interesuje šta malograđani misle, niti sam stidljiva, a hvala Bogu imam lepo telo, tako da... Dobro, još malo da se vratimo prazničnim temama. Noćas u ponoć, zapravo sinoć u ponoć, šta si poželjela? Poželjela sam da mi deca, i to mi je jedino bitno u životu, da mi deca budu zdrava, da moj brak sa Duškom i dalje ima ovoliko strasti, ovoliko ljubavi, ovoliko pažnje kao što ima sada. Da ta ljubav, imamo tu sreću da evo 6,5 godina smo zajedno, ta strast ne bledi.
da mi porodica bude zdrava. To mi je toliko bitno. Sebi bukvalno ništa poželjela nisam, ali bih voljela da imam snage da u ovoj godini ostvarim sve što sam zacrtala. I stvarno, ja sam lav koji, u stvari jedna lavica koja i kada je najteže nikada nije pomislila na odustajanje i na posustajanje. Tako da, makoliko teško bilo, ja bih voljela da mi ova godina olakša, da ne moram puno da se borim, ali znajući moju lošu karmu da ja moram da se borim sa svima, ja ću to učiniti lavovski. Dobro, sledeće nedelje je Božić, zatim i Srpska Nova godina. Ono što pretpostavljam zanima ove malo starije gledalice, kakva si domaćica i da li si možda spremila ti nešto za prazničnu trpezu? Ja moram da kažem da ja sve znam da skuvam, ali ja nisam neko ko ima strpljenja i nerava i niti ulazi preterano u kuhinju. Kod mene u kući se jako specifično hranimo, moram da objasnim i zašto. Zato što mora da bude specijalna vrsta ishrane, zato što moja mlađa ćerka je alergična na gluten i kazein. I bukvalno kazein je protein iz mleka, znači ništa mlečno. Gluten je, ne znam, da se nalazi od pšenice pa nadalje, znači jako komplikovano, a da bi detetu, ona je jako mala, 3 godine, da bi pomogli u tome, mi bukvalno se hranimo identično kao i ona, tako da nema tu puno kuvanja. Olakšavajuća okolnost je to što mi generalno uvek slavimo Novu godinu, obeležimo Božić čisto zbog tradicije, ali nismo sad neki vernici, mislim nismo vernici uopšte, tako da, ali jako cenimo, poštujemo, obeležimo u nekom prigodnom večerom ručku, ali sad ja nešto da kuvam stvarno. Dobro. Jelena, gotovo sat vremena je prošlo u našem ćaskanju. Ono što bih htjela zamolila je da nam kažeš planove osim ovog koncerta za 2013. godinu, da se odjavimo uz tvoju pesmu, naravno, i da ti poželiš srećnu Novu godinu tvojim fanovima i gledalcima emisije Tačno podne. Pa moji planovi su uvek skromni, onakvi kakva sam i ja, jedna skromna ženica, ovako. Moja želja je, onako plana, u stvari, i za ovu godinu je da osvojim čitavu planetu. Eto, to neka bude i moja novogodišnja želja, pošto je do sada nisam imala. A ako se to ne desi, ja ću u svakom slučaju raditi na tome. I sledeće, one tamo godine. Naravno, eto, taj koncert da bude nešto što će svima nama pričiniti veliko zadovoljstvo, publici jedan spektakl, a meni jedan ozbiljan uspeh u karijeri. Nešto bliže u januaru? Neki veliki nastup? Pa imaću jedan veliki koncert uskoro. Evo, ja gledam mog PR-a koji će mi reći kada je koncert u Beču. 26. januara, evo, apropo onoga što su pisali da sam imala 15 karata u Beču, zbog ogromnog interesa. Dragi moji, zdravo, srećna 2013. godina. Nadam se da ste se noćas sjajno proveli, ali ono što vam ja garantujem jeste sjajan provod u narednih sat vremena. Naravno, to ne pričam bez razloga jer je moja gošća sa moje desne strane zaista spektakularna i sjajna. I naravno, ne bez razloga ovde danas sa nama. Ona je apsolutni rekorder po broju postavljenih pitanja u protekloj godini. Naime, Jelena Karleuša je jedina imala preko 1000 pitanja u našoj emisiji. Zdravo! Marija, srećna ti Nova godina. Mi smo se već izljubile za gledaoce pre emisije. Hvala ti na ovoj lepoj najavi. Evo, još uvek euforija novogodišnja traje. Jako mi je drago što sam večeras. Ja sam uvek dobroveče u tvojoj emisiji. Što sam sada kod tebe u emisiji i iskoristila bih priliku, naravno, da svim našim dragim gledaocima Pink televizije poželim stvarno od srca divnu, srećnu, zdravu, beričetnu novu 2013. godinu i da sve ono što je ružno ostaje u 2012. ali da ih to učini onako boljim i kvalitetnim ljudima. Ono što ću ti se ja na samom početku zahvaliti je što si odlučila da baš ovaj prvi podeliš sa nama i provedeš sa nama umesto
nešto sa svojom porodicom, ali sa njima si bila sinoć, a danas sa svojim brojnim fanovima. Naravno, evo, ja sam inače neko ko retko nastupa za Novu godinu. Provela sam i sa Atinom, sa Nikom i sa Duškom. Bilo je prelepo u krugu porodice, uz jelku, uz poklone. Napravili smo nešto što sam ja kao devojčica možda i preskočila, jer sam jako rano počela da se bavim ovim poslom, ali zarad svojih ćerki, a i ja sam uživala u tome, napravili smo pravu novogodišnju bajku sa otvaranjem poklona, sa božanstvenom večerom, sa gledanjem televizije. Bilo je jako lepo, snežno, imamo čak i jedan lep kamin, tu smo onako upalili vatru. Bilo je stvarno, eto, predivno, a i još jedna dobra stvar, kad je reč o Pink televiziji, je to što ja živim na samo 100 metara odavde, tako da me ništa nije moglo sprečiti da budem sa vama. Da, bez obzira na smetove i kijamete. Ono što sam tada te pitam, veruješ li još uvijek u Deda Mraza? Pa, ja smatram da je Deda Mraz možda ima taj oblik kao stariji čika sa bradom i tako dalje. U stvari Deda Mraz predstavlja neke lepe uspomene, neka lepa osjećanja, predstavlja uspomene na detinjstvo, uspomene na okupljenje porodice, na otvaranje poklona i u tom smislu ja stvarno verujem u Deda Mraza i ove godine, u stvari u ovoj novogodišnjoj noći, Deda Mraz je bio moj suprug. Da li smiješ da nam otkriješ šta ti je kupio? Pa, ja sam osoba koja više voli da daje nego da prima poklon. Meni je najjednako neprijatnije kad moram da uzmem i da kažem hvala, čak i ako mi se ne sviđa taj poklon, pa onda ide ta gluma. Duško je čovek koji je tehnički onako vrlo je praktičan i zna da ja volim ove, ne znam, možda će zvučiti kao reklame Apple-ove uređaja i sve to, sve što nemam iz kolekcije. Tehnomanijak. Tehnomanijak, da, tako da dobila sam nešto iz te kolekcije, a pošto imam i dve ćerke koje su na mamu, dobile su i one. I one su igračkice. Tako da smo u fazonu iPad minija. Super. Ono što je zasigurno jeste da je 2012. godinu obeležio tvoj album, sa kojeg je bukvalno svaka pesma postala hit. Čime se malo koji pevač u posljednjih, slobodno mogu reći, više godina može pohvaliti s obzirom na hiperprodukciju i na zatrpanost brojnim pesmama razne kvaliteta. Pa tačno, evo, ja moram da kažem da u komunikaciji sa mojim kolegama baš velika je hiperprodukcija u ovom našem poslu, kvalitet je opao, više se ne snimaju pravi veliki hitovi, sve je to nekako instant, sve nekako kratko traje. Moram da kritikujem i kolege koji se više i ne trude koliko su se trudili, ne snimaju spotove, ne čine sve da taj album traje, ajde tako da kažem. Ja sam neko ko snima albume na 3-4 godine, evo ovo je izašao posle 4 godine i mislim da je bilo logično da bude i tako tiražan i tako uspešan i zato što smo ga jako dugo i radili. Nismo ono navrat na nos samo da smrdrljamo. Ja sam inače osoba koja nema kiks u karijeri. Ja imam 10 studijskih albuma i svaki je bio bolji od prethodnog. Nijedan nije bio lošiji, manje kvalitetan ili manje tiražan. Tako da publika zna da prepozna prvenstveno kvalitet. Ja se uvek hvalim produkcijom mojih albuma koja je stvarno vrhunska i nešto sa čime mi možemo da se pohvalimo i u svijetu. Ono što ja znam je da ti ne miruješ i da si ti već sada u studiju. Naravno, ja sam neko ko će verovatno da se smiri za nekoliko godina kad bude bio kraj, eto, ajde tako da kažem. Kad budem umrla, naspavaću se i odmorit ću se. Do tada za mene jednostavno karmički nema mira, nema odmora, nema sna. Takva sam po temperamentu, a takav je i moj posao. Ja čak i kada spavam, probudim se umornije nego što sam legla, zato što sam u 1000 nekih misli, planova, razmišljenja i prosto ne odmaram se. Insomnija prava kod mene, da. Nedavno sam na Twitteru pročitala da i ti patiš od insomnije. Da, pratim te i na Twitteru. Tako da, evo, ajde da kažemo da ulazimo u novu godinu
Ajde da kažemo da je ovaj 10. album bio jedna ozbiljna uvertira za nešto što će se desiti u junu mesecu, a to je moj koncert u Beogradu. Uskoro ćemo izbaciti novi spot, pa novi singl. Desio se show program za Pink televiziju. Desit će se još mnogo stvari koje će prosto biti jedan uvod, jedan pravi, dobri marketing za nešto što će stvarno biti pravi spektakl. 10-godišnja karijera iza tebe, gomili. Sad će već 18 godina karijere, ali hvala ti što si... 10 albuma, jel? 10 albuma, ali evo skoro 18 godina karijere, ja sam neko ko, evo već ozbiljno dugo traje. Sjajna uvertira, zato te pitam, odakle ti snage više? To mene svi sve češće pitaju. Ja mislim da, čini mi se da ljudima fali energije, da su ljudi generalno umorni od svojih poslova, od obaveza, od života. I onda kada nemaju to u sebi, prosto su zadivljeni što u meni vide posle toliko godina da neko ima istu takvu energiju i još pojačavanje tempa i tako dalje. Pa evo, ja sam odlučila sam da se borim bukvalno protiv svih i protiv svega što je logičnog, makoliko bilo teško biti Jelena Karleuša u Srbiji, makoliko sam sputavana, nekada i omalovažavana, neshvaćena. Ja imam pravu armiju fanova koji mi prosto ne daju da posustanem, da ukočim, da me ti neki možda ružni komentari i ljudi koji nemaju energije, koji ne gledaju pozitivno na život, koji žele da drugi ne budu srećni i uspešni zato što oni nisu uspešni i srećni. Sve je to nešto što prosto ja kao javna ličnost i kao žena i kao majka moram da onako trpim i da se borim sa time, ali imam mnogo, ako stavimo sve na vagu, imam mnogo onih dobrih stvari u odnosu na one loše i zato prosto nemam razloga da nešto sad preterano posustajem, zato što sve mi dobro ide. Dobar album, fenomenalan tiraž, armija fanova, pripremam koncert, bavim se onim čime najviše volim, to je muzika. Muzika je divna profesija, nikom ne činim zlo, ne pomišljam zlo, pevam, igram i želim, moj posao je da zabavim ljude. Posmatrajući te na prvi pogled, mnogi bi rekli da imaš čelični štit ispred sebe. Onako kako te ja privatno znam da si mnogo emotivna, čisto i ranjiva. Kako se izboriš na kraju sa svim tim negativnim energijama koje ti se šalju i kako anuliraš to i opet uspeš da promeniš u pozitivnu energiju koja te gura napred? Pa, naučila sam u ovom poslu da i u mom životu, kao što sam rekla, ja sebe već posmatram kao jednu pojavu na našoj estradnoj sceni, totalno različito od mene privatno. Postoji Jelena Karleuša, javna ličnost koju sada vidi, dragi gledalci, vidite ispred malih ekrana. Naučila sam sebe da budem racionalna i da kažem kada se dese neke loše stvari, kada se dese neke možda loše komentari, loše ljudi, ja samo kažem pogledam ko je rekao, šta je taj neko postigao u životu, učinio, da li je bolje, uspešniji od mene i onda shvatim da nema puno razloga da se ja sam nešto preterano nerviram zbog toga. Ali ti se dešava ono tipično ženski da otplačeš? Ja sam osoba koja plače uglavnom od besa. Od besa? Da, u besu mi krenu suze, ali naučila sam, ja jesam jako emotivna i osetljiva i ranjiva, ali moj posao nije da pokazujem moje slabosti. Moj posao nije da ja kao Kalimeno govorim ovo je nepravde, ja ovo je nepravde, trpim jako puno nepravde, spoticanja, raznih vrsta blokiranja, zabrana i tako dalje. Bez obzira što se ja bavim samo pevanjem i muzikom, ja niti sam u politici, niti sam državni neprijatelj, ali imam, ja sam često znam da kažem da sam ja ujedinitelj svih mojih neprijatelja i oni trebaju da budu meni zahvalni pošto se oni međusobno ovako druže i jedino glavna tema sam im ja, tako da evo primit ću njihovu zahvalnost, znam da se družite i znam da me mnogo volite, ali sa druge strane
Samo treba staviti onako na tas uspeh, šta sam postigla, koliko godina trajem, dokle sam dogurala i privatno i poslovno. Imam divnu porodicu, imam 2 divne ćerke, 18-godišnju karijeru, 10 albuma, imam divne planove. Dobro, evo ovde stižu... Zašto bih se ja bavila negativnim stvarima stalno i jako ih puno ima. Ja mislim da sam ja u Srbiji, na Balkanu, najnapadanija javna ličnost, najkritikovanija i tako dalje. Nedavno si pisala, čini mi se da sam pročitala negde, da si najomraženija ličnost po nekim statistikama. Posle koga? Ne mogu sada da se setim. Pa ne znam, verovatno Hitlera, ali ne znam. U svakom slučaju, ne znam, nisam to sigurno ja napisala, zato što sam ja za moje fanove najomiljenija. Najomiljenija. Dobro, evo ovde stiže dosta pohvala. Evo Michelle Fox kaže, molim te pročitaj, želim da prvo čestitam Jelici Novu godinu. Sve najbolje, da ostane puno tako divna i uspešna kao i do sada, da se ne obazire na glupe komentare i još glupljih malograđana. Volim je puno, najbolje pitanje za nju, kada možemo da očekujemo novi spot ili single eventualno. Veliki kiss za obe. Hvala lepo, hvala lepo. Sve uskoro. Moji fanovi znaju da se ja borim za njih i da ja mnogo radim, ulažem mnogo truda da bi njima stalno pružila nešto novo. Mario Jurinić čestita Novu godinu u cijeloj režiji i najveći divi Jeleni Karleuši. Koje pesme sa novog albuma planiraš da izvedeš na engleskom? Pozdrav iz Hrvatske. Hvala lepo, evo, čestitam i ja Novu godinu. U planu je, trebalo je da se desi, malo kasnimo da se So uradi na engleskom jeziku, to ćemo uraditi. So je pesma koja je stvarno po svim parametrima pesma koja zaslužuje da bude i svetski hit, ako ne barem evropski. Ima još par pesama koje sam ja, na primjer, Još te volim, od mojih starih kompozicija, koja bi bila fenomenalna na engleskom jeziku. Sjajno, evo i što takođe pitaju, Saša Mratić pozdravlja tebe i kaže da li planiraš CD ili single, ali na engleskom jeziku za inostrano tržište, a mnogi kažu da si, evo bilo je i drugih komentara, da bi mnogo više postigla da si u inostranstvu. Da li je to tačno? Pa mnogo bi me više cijenili, imala bih manje problema, ajde tako da kažem, manje bi me spoticali, više bi cijenili sav moj kvalitet koji ja posjedujem. Ovde su svi moji kvaliteti nekvaliteti. I obrnuto, ovde su nekvalitetni ljudi na ceni i nekvalitet se ceni, a ljudi koji su, samim tim što sam drugačija, ovde je to nekvalitet, a negde se plaća suvim zlatom. U svakom slučaju, ne smatram da treba da bežim iz svoje zemlje i da se tako lako predajem. To bi možda neki želeli, ali neću im pružiti tu satisfakciju. Guraću sve dok me svi i apsolutno svi ne budu voleli. Dobro. Evo, Saša Đorđević, srećna Nova godina, veliki poljubac. Izvini što te prekidam.